Voja Antonić, Miomir Vukobratović, Jožef Štefan, Milojko Ćišić. Rekli ste da slabije stojite sa kompjuterima. Apsolutno. Mnogo slabo. Prva fabrika u Jugoslaviji bila je Digitron Buje. Prema tome, možda je Jožef Štefan, ali ja nisam siguran ni 5%. Ja bih pozvao... Za sad se samo odlučite za pomoć, pa ćemo da vidimo koga ćemo. Morat ću da pozovem pomoć prijatelja. Dobro. Pomoć prijatelja. Pomoć prijatelja. Zovemo pomoć prijatelja, daj da vidimo, ko je u ponudi. Nikola, Miodrag ili Miloš? Ko bi mogao ovo da zna? Pa ja mislim da bi Nikola to trebao da zna. Oni i Jelena su moji instruktori. Što se tiče... Znači, sad bi bila savršena situacija da vas čerka prijavi na kviz, a da Nikola pomogne. Apsolutno. Znači, zovemo Nikolu. Tako. Dobro, zovemo Nikolu. Kako on stoji sa računarima i to... Ja mislim da je dobar. Da. Nikola, dobroveče. Ivan Zeljković, kviz, želite li da postanete milioner? Dobroveče, Ivane. Kako ste, Nikola? Odlično, odlično. Hvala na pitanje. Dobro. Evo ovako, ja ću samo da vam kažem. Jelena, vaša sestra, je prijavila tatu za kviz. Ona je svoj deo uradila. Dobro. A sad je na vama da pomognete tati da odgovori na ovo pitanje, ali može? Nadam se, ajde, pokušam. Dobro. Znate oko kompjutera i to sve? Pa, recimo, nadam se da se znate. Eto. Pazite dobro, 30 sekundi da proćaskate sa tatom, kreće sad. Prvi kućni računar u bivšoj Jugoslaviji konstruisao je Voja Antonić, Miomir Vukobratović, Jožef Štefan, ili Milojko Ćišić? Voja Antonić. Siguran 100%. Samo sekund, to je Galaksija, ali... Mislim da je Voja Antonić. Jeste, Voja Antonić. Slobodno, ajde, srećno tamo. Hvala. Moj konačan odgovor, imam puno uverenja u mog sina, Voja Antonić. Pa kaže si... Citat iz filma, poručili su Krstići. Da je ovo tačan odgovor za drugu zagarantovanu sumu. Čestitke. Nebojša, 160.